to će sve za priplod. Tih 13. Tamo vamo, ajde, ostavi jedno, pojedu jedno prvuske, jedan kada se dovarka. Ova čude, tamo do ograde i još na dole u get. Ovčarstvom sam počeo se bavim 2016. godine i to ništa nije bio neki ozbiljan start. Znači, bilo je 11 komada jaganaca, ajde, prvenstveno sam to hteo za svoje potrebe da imam. Međutim, eto, to mi je bilo interesantno kada je ta priča krenula, kada je krenula jagnjenja. Počeo sam da ostavljam iza priplode jagance i eto, malo po malo, raslo je do nekih, ajde, recimo, pa da, 30 komada. Tad su krenule i subvencije, odnosno na 10 je krenule subvencije, kasnije to, taj broj popet za minimalno subvencionisanje na 30 komada, ajde kad već imam ti nekih desetak, zašto ne bi 30, nema to neke velike razlike. Od 30 je već ono krenulo i ponovo jagnjenja, ustavljao jedno po jedno i evo sad smo nekih 54 komada, sad sam na pola željene cifre. Rasem Wirterberg, tako je, ovaj objekat koji vidite ovde će već pa krajem leta početi adaptacija, proširenje. Tada će biti za nekih između 120 i 130 grla po smeštajnom kapacitetu. To planiraš, znači na taj broj da ideš? Da, to će biti neki, ajde, videću da li će se zadržati na tom broju, da ćemo još malo da širimo, ali ispod tog broja svakako neće biti. Imaš li svoju hranu za njih? Da, sve svoju hranu spremam. Desilo se, ajde, u proteklih možda 3-4 godine da je malo nešto sene zafalilo, ali to su bile male količine, možda, ajde, ako sam dokupio, recimo možda 300-400 bala, ne više od toga. Bio koktel negdje. Kao da je ponovo onih 30 evra leglo. To. Čime ih hraniš? Pa tu ujutru ide zobljenje, nakon toga silaže i seno, popodne ponovo seno, uveče, znači već ono, reci pred mrak, ide osova slama i to su neki glavni obroci što se tiče ovaca u standardnom periodu hranjenja. E sad naravno to ima kad su u laktaciji, kad su pod jagancima, period odlučivanja jaganaca, to se malo režim ishrane menja, ali u bazi to je to. Žensku jagnjad u 90% slučajeva ostavljam za svoje proširenje stada, za remont stada, za podmlađivanje. Mušku jagnjad do skoro sam prodavao nešto kao priplodni materijal, nešto kao za klanje, dok nisam počeo preradu mesa. Sada već evo mušku jagnjad pa i ne prodajem uopšte živu, sve ide u preradu, tako da tu sam našao neku bolju matematiku. A u kom smislu u preradu, šta praviš? Pravim ovčju kobasicu, ovčju stelju, znači sušeno ovčje meso. Sad planiram i to da proširim asortiman proizvoda, da ubacim proizvode sa kačkavaljem i tako redom. Tako da ono, krenuo sam u tom neku pravcu, prerade ovčje meso. Jer imaš tokom cele godine te proizvode ili? Tokom cele godine, tako je. Pa u zavisnosti od potražnje to još uvek radim, zato što još uvek nisam završio hladnjaču, tako da malo sam ograničen što se toga tiče, ali evo, Bože zdravlje, spremaju se objekti i za hladnjaču, tako da čim to bude gotovo, onda će da krene i dosta masovnije proizvodnje. Šta najviše ide, šta ljudi traže da jedu od ovčijeg mesa? Pa iskren da budem, ja u toj vode nisam zalazio dok nisam to počeo da radim, kao što je rekao skoro, nema pravila, znači, počeo sam sa veoma malom količinom čisto da ispipam tržište, da vidim koliko će to meni da ide i kako. I Boga mi, na moje iznenađenje, krenulo je mnogo bolje nego što sam očekivao. Tako da, kažem, nema pravila, traži se podjednako, zavisi ko šta voli, kobasica i sušeno. Nema pravila. Koliko zemlje inače obrađuješ? Imam svojih 12 hektara i u zakupom još, sad ću da kažem, još skoro 13. I sve to obrađuješ sa porodicom sam? Da, pa to radimo porodično, naravno ovako kad je u sezoni, što za voće, što za pripremu hrane, za stoku, uzimam radnike, tu i sele ljude, pa se to nekako skrplja, uglavnom posao ne smije da trpi. A šta se u voćarstvu radi, šta radiš inače? U voćarstvu, breskva, šljiva, trešnja, višnja, vinograd,
kaj svega ima. Nešto malo, da, da, od svega pomalo što se kaže. Pa, stižeš sve. Moram. Zato sam se opredelio, kao što rekao, posao ne sme da trpi, tako da, mora se. Jesi dobio subvencije za ovce? Jesam, jesam, za 2019. da. Za 2000, tačnije za 2020. pardon, 2021. Skoro je predan ovaj zahtev, tako da očekujemo i to. Ko ti je matična služba, gde matična? Matična služba u Vlaškoj. Aha, tamo se. Stvarno, što se njih tiče, ljudima svaka čast za svoj deo posla, fenomenalno. Znači, što se tiče toga matične službe, odnosa matične službe Ministarstva poljoprivrede, Uprave za agrarna plaćanja, to stvarno imam samo reći pohvale. Koliko bi meni trebalo da mi neko obradi drvo, da nađem bagrem u tom kvalitetu, da ga ja kuckam tamo vamo. A to je bagrem ovo? Da. 6 godina su stavili. I ne oštećene malo to ne. Oštećene, da. Sa sve ovim donjem? Da, sve. I onda za taj novac, razumeš, ja bi to izgubio. Čekaj, bagrem. To su ti tri ove, jel? Tri, tako, 3 po 2 metra. 3 po 2 metra? Tako da... Nije to neko ulaganje, a ja da krenu to da radim. Ima svuda mu se prodaje, da ljudi prodaje. Pa to verovatno stolari rade. Ima, da. I te metalne, gledao sam. One su ti sve ovde, jel? Da. Puštim ih i dole u drugo dvorište, što sam uzao povremeno, ali to je čisto, eto, rekreativno nego što je.